Ok, ovo možda zvuči glupo, ali život mi se stvarno počeo mijenjati tek kad sam sve počeo raditi savršeno. Prije sam radio sve po raznim planovima, sve po mogućim, slušao sve moguće savjete, ali cijelo vrijeme, znači stalno sam se vrtio u krug. I šta sam onda napravio? Rekao sam, ok, dosta. Znači, neću tako, nego radit ću nešto mogu raditi samo 3 dana ili tjedan dana, nego nešto što ću moći raditi svaki dan. I evo šta je ostalo. 5 navika. Znači, ništa fancy, ništa ekstremno, ali stvarno rade. Nisu savršene, nisu magične, ali su izdržive. I ako si netko ko je već pokušao svašta nešto, daj si još samo 5 minuta i možda ti baš nešto od ovoga klikne. Pa, ajmo redom. Kretanje. Znači, prije sam mislio ili treba svaki dan odraditi nekakav trening, ili ništa od toga ne vrijedi. I pogodi šta? Znači, uglavnom je bilo ništa. Ali, danas gledam drugačije, znači bilo šta samo da se pokrenem. Ako ništa drugo, odem u šetnju. Doduše, držim se toga da svaki dan odradim 10.000 koraka, koliko je moguće, ali normalno da ne mogu svaki dan to napraviti i onda jednostavno pokušavam barem nešto. Ne treba mi teretana svaki dan samo zato da bi meni tijelo znalo kao stalo mi je do njega. Ne čekam motivaciju. Motivacija je super kad je tu, ali uglavnom nije. I shvatio sam da mi je krenulo na bolje kad sam prestao čekat da mi se nešto da. Jer iskreno, uglavnom i najčešće mi se ništa ne da. Danas si samo kažem, ajde, napravi bar nešto. Napravi bar nešto. Znači, bar jednu sitnicu. I upravo zbog te sitnice koju napravim, osjeća se puno bolje. Planiram hranu dan prije. Znači, ne radim meal prep 7 dana unaprijed ili tako nešto. Znači, dovoljno čisto ono samo da okvirno znam šta bi mogao jest sutra dan. Otprilike šta ću jesti za doručak, za ručak i za večeru. Nije uvijek savršeno, normalno, ali čisto da imam nekakav plan u vidu, nešto šta bi moglo biti. Zato što kad ne razmišljam tako unaprijed, onda najčešće završim tako da jedem gluposti i onda poslije imam kao grižnju savjesti. Spavam 7 do 8 sati, prije sam spavao puno manje. 5 do 6, a znalo je čak biti i po 4 sata spavanja. Međutim, kad sam ovo promijenio, stvarno sam vidio da mi je puno bolje i da imam puno više energije. Dok sam manje spavao, budio bi se i gladan, živci bi mi bili tanji od papira, znači katastrofa. Sad mi je san stvarno prioritet i ne da mi ga ništa dira. Još uz to ono što sam ubacio u zadnje vrijeme, jer sam vidio da mi stvarno funkcionira, je to da ne jedem 2 do 3 sata prije spavanja. Znam, zvuči kao mala stvar, ali razlika je ogromna. I kad to ne poštujem, budim se ko da me vlak pregazio. A kad ispoštujem, budim se totalno odmoran. Pristajem da ne bude sve savršeno. Ima dana kad se dogodi da sve da sve fulam i da mi se jednostavno dan raspada. I znaš šta? Prije bih napravio, rekao, ok, koga jeberi start u ponedjeljak. Danas ne. Danas nastavim dalje. Jer nije stvar u savršenstvu, stvar je u kontinuitetu. I kad to shvatiš, sve ti postaje lakše. Zato što znaš da ti samo jedan loš dan ne može uništiti sve, ne može uništiti cijeli tvoj napredak. Evo, to su moje navike, nisu magične, nisu fancy, nisu originalne, nisu nešto što neko drugi ne radi, ali meni su upalile i meni rade. Ako si i ti netko ko je nešto od ovoga probao, napiši mi dolje u komentarima šta je to i možeš napisati šta ti ide od ovoga, a šta ti je ono totalno grozno, šta nikako ne možeš implementirati. Možda baš tvoj komentar nekome klikne. Vidimo se. Bok!